Stvarno, to je najvažnije i ostale su 2 utakmice, odnosno sada još jedna, gde obe moramo da pobedimo, na pola puta smo. Osim te pobede, mene raduje igra koju smo pokazali večeras, stvarno više nego, nije laka pobeda, ali lakše nego očekivano. Ipak je, ja mislim, po kvalitetu ekipa Vašaša možda i po imenima najbolja ekipa u našoj grupi, do sada po svojim rezultatima koje je pokazala to i potvrđuje. Sigurno igra u odbrani, u napadu i sve tego kako treba. Zahvalio bih se naravno navijačima koji su došli da nas podrže, stvarno njihova podrška uvek znači i idemo u Segedin dalje da završimo ovo što smo započeli na pravi način.